sami. Ok. Kao u velikim produkcijama i mi smo odlučili da uradimo ovaj video iz 2 dela, tako da smo se i preslukli, sredili i ponovo smo sveži. Nastavit ćemo sa pitanjima, čisto za ljudi koji nisu gledali prvi video, naš gost je Violeta Deronjić, učesnica 3 godine na programu Work and Travel. Prošli smo par nekih zanimljivih pitanja i nastavit ćemo sa pitanjem šta ti je tipično za Ameriku, što si radila, nešto onako američki. Poređenje radi, kada sam bio u Americi, probao sam, da kažem, kulturalne stvari, cake stand, tako neke stvari, jesi ti nešto slično radila? Jesam, definitivno, s obzirom na to da sam imala dobru ekipu, baš Amerikanaca dok sam bila na programu. Te drugarice su se baš potrudile da me uvedu onako lepo u njihov način provođenja slobodnog vremena, na primer. Ono što je meni ostalo upečatljivo, to je taj happy hour u Americi. Kada god smo radili prvu smenu, to je ručak, završavali bismo tako negde oko 4 popodne i onda, pošto taj happy hour, to je u kafićima, na primer, između sat i 2-3 sata, u tom periodu su popusti na pića, tipa, ne znam, 10 komada, 10 koktela u onoj jednoj kao posudi za držanje velikoj, bude, ne znam, na 50% popusta. Onda se mi svi kolektivno skupimo posle posla i onako sve u uniformama iz restorana, samo nastavimo pravac određeni kafić koji volimo da posećujemo i tamo provedemo tipa poslednjih sat, 2 na tom happy hour, na tom popustu. I to su, na primer, prelepi delovi, prelepe uspomene mog perioda na programu, zato što su u Ocean City mnogi kafići na plaži i još kad se to sve uklopi sa dobrom ekipom i sa nekim popustima na piće, mislim, odlična stvar. I pritom, naravno, klasična američka neka stvar koju preporučujem da svako proba, eto kad je već tamo, a sigurno će imati priliku, svako ko je vozač, da vozi automatik. Posle nas koji naučimo da vozimo na menjaču, nije ništa preterano komplikovano, ali zanimljivo je, lepo iskustvo. Da, ja ću samo da naglasim da na programu kada morate imati 21 godinu za kupovinu alkohola, za konzumiranje alkohola. Tako je. Bitna razlika naspram Srbije, gde je 18, ti si imala 21 godinu, tako da sve je okej. Dakle, sve po pravilima. Sve po pravilima. Reci nam, šta si to kupila u Americi, šta ti je onako ostalo u sećanju ili što možda ne bi kupila u Srbiji? Pa definitivno sam kupovala dosta avionskih karti, ajde tako da kažem. U prevodu putovala sam na neka mesta koja bi mi iz perspektive boravka ovde delovala mnogo egzotičnije i ne bih možda sebi to mogla tako lako da priuštim. A moram da kažem, kada ste na programu, mislim, to je Work and Travel, vi radite i određen deo novca stvarno u jednom momentu krene da se tu skuplja, to je novac koji vi treba ili da vratite kući, da vratite uložen novac ili da prosto uštedite, ali kada već shvatite da imate neku sumu na koju, na primjer, kod kuće možda i niste tako olako navikli da imate, definitivno pomislite da sebi priuštite neke stvari koje možda ovde ne biste, pritom bili ste vredni, zaslužili ste. Treba se počastiti. Apsolutno. I ponekad na kraju imati neku lepu uspomenu sa programa, ako to možda bude nešto malo vrednije, što da ne. Ja sam lično uvek voljela ručne satove, u Srbiji nisam sebi baš mogla da priuštim neki sat koji košta određenu sumu koju bih u Americi mnogo lakše priuštila, tako da sećam se svake godine kupila sebi poručni sat. Sat koji sad imam iz Amerike, iz 2017. godine. I, na primjer, jako lepa stvar koja meni odgovara. I, na primjer, brendirane parfeme sam nekako u Srbiji uvek teška srca kupovala, a tamo mi je to nekako bilo kao dobar dan. I pritom imamo outlet u Ocean City, je bio ogroman outlet, mislim, gde god da budete na programu, verovatno će vam negde u blizini biti neka veleprodaja ili prosto neki taj shopping centar, uvek su neki popusti tamo na brendirane stvari. U mom slučaju, ja sam iskoristila te popuste na parfeme, uglavnom. I spomenula si outlet u Americi je stvarno outlet, za razliku od Indije, gde je stvarno, kad odete su stvari na popustu, možete uzeti stvar koja klasično košta vjerojatno $100 za 50, jeste ograničeni možda brojevima, veličinama, ali stvarno možete lepo sniženja su ludilo. Bukvalno znam da je drugarica kupila kaput koji košta u originalnoj ceni $600-700, ona ga kupila za 100, na primer. To je baš... To je popust, nije kao Indija. Priznala si.
Ok, i nisi tech guy, nisi kupovao nešto oko elektronike, ali poređenja radi, pre neki dan sam razgovarao sa nekim i bilo je priča koji iPhone sad izašao, mislim da je sad već neki 12 ili tako nešto. Mislim da se čeka 12-ice, nemojte me držati za reći, ne znam. Jesi sjećaš koji je izašao kad si ti bila na programu? Ja kad sam bila na programu, sedmica je bila aktuelna. Ok. I drugarice Amerikanke su većinom imale sedmicu, naredne godine je i osmica već bila kao wow. Da, mislim da su sedmica i osmica prilike lomile tih godina kada sam ja bila, a jedne godine kad sam ja već vratila se kući sa programa i nisam više učestvovala, i onda sam zamolila prijatelje da mi donesu XR, tako da sad imam XR. Ok, znači još uvijek imaš istog vremena. Da, koji i dalje nije sad već najnoviji model, ali definitivno, tad sam maštala kao mogla bi sedmicu. Međutim, sačekala sam par godina, mislim da po mom mišljenju, ako znate da ćete ići više puta na program, te posljednje godine možda uložite u telefon da uzmete ako već želite najnoviji model. Ali Dobro, definitivno ko je tech guy, kome to radi, to je okej. Da li imaš neki termin ili neku frazu koja te uvek vrati u Ameriku, vratite na program, nešto što čuješ možda na TV, u filmu i onda se duš pozvonu kao da, tad sam saznala šta to znači i sad mi uvek vraća. Ovo smo baš ti i ja pričali skoro, s obzirom da sam radila u restoranu svake godine kada sam bila na programu, usko sam bila vezana sa kuhinjom i bukvalno broj puta koliko sam prošla samo kroz tu kuhinju napred-nazad. Meni je ostalo urezano u sjećanje kada momci iz kuhinje vrište on the line. Za one koji ne znaju, u kuhinji naravno postoji taj deo gde se priprema cela hrana i onda bukvalno ljudi se samo naprave nešto, samo se okrenu i tu je veliki pult gde oni stavljaju svu tu hranu. Taj pult je line. I kad je nešto na tom pultu, onda je on the line. I onda ja, na primjer, dođem i gledam sve one moje etikete koje sam ja iskucala za kuhinju i, na primjer, da tražim neki burger. I ja gledam i vidim da sam ga tu iskucala i tražim ga gde je, većina poručbine je spremna i onda pitam gde je moj burger, oni viču on the line, ili onda ja tražim gde je. Tako da on the line je definitivno nešto što, kako čujem, tako da se trgnem i krenem da gledam, da tražim. Malo nervozu nosi. Da, zato što je cijela ta atmosfera i dinamika rada u kuhinji. Da. I, na primjer, specifično za Maryland, gde sam ja bila 2 godine, je OC, to je, iako Ocean City, isto možda se vodi time, ali OC je Orange Crush. To je koktel u koji ide vodka, ide sok od naranđa, orange juice. I ne znam šta još tačno ide, ali to je specifično za Maryland i onda ja znam, pošto sam isto kao server uzimala dosta poručbina za taj Orange Crush i onda samo odem do šanka i onda mene pita šanker kao šta treba, ja samo višem OC, 5 OC, bukvalno litre OC-a, tako da OC i on the line su mi neke dve stvari koje baš imam jasnu asocijaciju brzo na te stvari. Super, reci mi, da li to jest koje bi fraze ti rekla da svaki student koji ide na program treba zna, recimo nekih 4-5 fraza koje će im sigurno pomoći, nešto možda si ti na početku naučila na teži način pa sada olakšava malo ljudima? Pa jedna stvar koja se definitivno razlikuje od našeg podneblja, mislim da ne grešim, to je ta temperatura mesa kada se priprema hrana. Možda nećete svi raditi u restoranu, ali ćete svakako svi ići da jedete u restoranu u Americi u nekom trenutku. Kod nas, na primjer, kada kupujete pljeskavicu, niko vas neće pitati hoćeš da bude malo sirovo, hoćeš da bude reš. To nisu standardna pitanja kada neko poručuje. Tako je, a u Americi, na primjer, kad god naručujete burger ili bilo koji odrezak, taj steak, biftek, uvek će vas pitati how would you like that cooked ili how would you like that done. I onda imate određene temperature mesa, ide od rare, što je sirovo skroz, pa medium rare, pa medium well i na kraju well. Znači ide od najsirovijeg do najreš pečenijeg. Ja sam lično u Americi zaključila da je meni neki medium na medium well otprilike način na koji ja volim da je meso pečeno, to je nešto slično ovdje kod nas. Na šta si navikla? Da, jer ako kažete well, to je onda prženo suvo do kraja, baš lično ja ne volim, ali definitivno nešto na što možete obratiti pažnju, čisto da barem prepoznate kada vas neko bude pitao u restoranu how would you like your burger done, da znate otprilike šta volite. I definitivno nešto što smatram da možda mi ne praktikujemo toliko,
ali definitivno bi bilo dobro da ljudi koji idu u Ameriku već polako uđu što sa tim. To je ta kurtoazija i ta kultura u Americi koja podrazumeva da ćete svakoj osobi koju vidite reći hi, how are you? Onda će ne reći I'm fine, how are you? Onda da govorite I'm fine. I da bukvalno dodaš mi ovaj papir, ja ću ti reći thank you. Hvala i zdravo kako si je nešto što izližete u Americi kao izraze. Tako da definitivno, mislim, kod njih niko neće reći kao zašto toliko... To ste da kažem klopka, znači nemojte, ako vas pitaju kako ste, da stvarno to shvatite i da počnete da odgovarate jao, danas mi je užasno, znači nikog ne zanima, to je samo kurtoazija i ono kao dobro sam, hvala na pitanju kako si ti i nastavite dalje. To je neki bon ton, da, manir. Iskreno da, kad gledaš da prebaciš u Srbiju, da svaki dan stvarno neko da te pita, verovatno bi u nekom trenutku bio... Da me 5 puta pitaš kako sam reći ti 5 bio pa ono kao, ovo, računi, nemoj da ti pričam, a tamo ti negde krene bude sastavni deo posla i onda negde navikneš na to i čak negde ti fali ako odeš u restoran i neko te ne pita hi, how are you today, budeš u zonu kao šta se dešava, znaš, tako da lako se navikneš stvarno na taj ceo proces. Ok, reci mi, iz ove perspektive, to je sad prošlo par godina kad si bila na programu, šta ti dalje deluje kao san, kad vidiš sliku ili se nečeg setiš, budeš u fazonu, čovječe, ja mogu da sam stvarno bila tamo, da sam to radila, da... Definitivno, i mislim da to nisam pokrila ni u jednom odgovoru do sada, što me čudi, moje putovanje na Devičanska ostrva, na Karibe. Ja sam iz Indije. Tako, Devičanska ostrva, Indija, nije blizu. Malo se razlikuje. Ne, nego definitivno moje prvo veliko putovanje je bilo u Ameriku na program. Amerika kao takva jeste drugačija, imate okean, ako odete na takvu lokaciju. Sama država po sebi se dosta razlikuje od naše, ali egzotika je egzotika po mom mišljenju, u smislu, ja sam imala koliko već sad nebitno, 24-5 godina, u sred leta sam s drugaricom, tom jednom Amerikankom došla i rekla kao, ona je mene pitala, kao, sad nije sezona na Devičanskim ostrvima, kao, bilo bi nam mnogo povoljnije da odemo tamo sada, u ovom periodu, kao, šta misliš da odemo? A to je bio neki september ili nešto, avgust, aha, okej. Ja rekao, ajmo, mislim da okej. Šta me sprečava? Bukvalno, mi smo uzeli 10 slobodnih dana, mi smo kupili kartu u 2 dana, rezervisali smeštaj. Mi letimo tamo, ja gledam da se ovo dešava, mi sletimo tamo i odemo nekim kruzerčićem na neko drugo malo ostrvo, tipa u tom trenutku nešto proglašeno za drugo najlepše ostrvo na svetu. Snimali su tamo Pirate sa Kariba, nije sezona, nema ljudi, sedimo ja i moja rivalica Kamarija u tom plićaku. Ja gledam u nju, gledam oko sebe, ne verujem, neko Kamarija je ono... Možeš da zamisliš, baš je tako. Rekao, jel se ovo dešava? I bukvalno mislim da kada gledam slike s programa, to su slike na koje se najčešće vraćam, bukvalno, jer stvarno je neverovatno. Ja to nisam nikada videla pre toga, mislim da čak mi opet kada budem videla nešto slično ili kad sam videla nešto slično, nije to kao taj prvi put kada stvarno posjetiš neko mesto koje je toliko filmski, drugačije. Meni je to bilo apsolutno najautentičnije iskustvo na programu. Toliko mi je drago što sam stvarno to i uradila, baš bilo bi mi žao da nisam iskoristila tu priliku, ali da, definitivno, ako imate priliku posle radnog dela programa ili čak i u toku radnog dela da odete na neku egzotičnu destinaciju u blizini Amerike, tipa čak i Miami, Florida daje taj neki osjećaj, jer je tu blizu, tipa Dominikana, Puerto Rico, sve su to neka mesta, ja mislim, koja mogu da se obiđu. Najtoplija prijatna. Pogotovo ako radite negde severnije i često vam se desi da radite sa ljudima koji su stvari iz tih mesta, Majamija, nešto južnije, uvek možete i preko njih naći smeštaj ili nešto, tako da to je topla preporuka. Reci mi, na čega si se najlakše navikla, a na čega najteže u Americi? Najlakše sam se navikla na ljude. Naprimer, taj aspekt meni nije predstavljao neki preteran problem. Ja sam završila engleski jezik, studirala sam u tom trenutku već 3-4 godine kad sam prvi put otišla na program. Naprimer, mi smo i na fakultetu imali predmete koji pokrivaju određene kulturološke razlike između naše dve kulture. Po prirodi sam poprilično komunikativna, brzo sklapam poznanstva i prijateljstva i imala sam tu sreću
kažem da kada sam stigla u Ameriku, taj restoran u koji ću raditi, da su nas stvarno dočekali raširenih ruku, tako da je kombinacija svega toga, čini mi se, utjecala da ja stvarno po pitanju toga prođem vrhunski. Toliko sam se lepo sprijateljila sa tim drugaricama, ja se i dan danas čujem s njima redovno, a upoznala smo se 2015. godine, prvi put smo se srele. Tako da mi je to nekako samo išlo samo od sebe, dosta prirodno, ništa nisam morala pretjerano da se trudim da upoznam te ljude, baš su i oni bili spremni da prime nas, jer mi smo njima bili nešto novo i nepoznato. Evropljanke, da. Da, ne da se izvično prekidam, ne da se često da si u nekom okruženju gde si ti egzotičan, gde si ti čudan, tako da i to je neki moment koji treba da živiš. I oni su nas pitali dosta o nama, o tome kako živimo, odakle smo, kako je mesto, odakle dolazimo, baš je bila razmena informacija, što je meni bilo prelepo. Tako da je to bilo nešto što je meni baš išlo glatko. Sa druge strane, nešto na šta ni dan danas kada odem ne mogu da priviknem nikako, to je hrana. Dosta drugačija od naše, sam način pripreme i sama ta kultura brze hrane koja se kod njih dosta provlači i pritom namirnice koje stvarno nisu kvaliteta kao naše ovde. Meni to je baš primetna i znatna razlika i nešto na što stvarno ne mogu da naviknem i posle par meseci od boravka tamo. A jesi probala nešto na programu što nisi nikad probala pre? Od hrane? Krabe. Krabe, okej. Ocean City gde sam bila je poznat po tome što je veliki izvor kraba i tamo mislim da većina restorana nudi krabe kao kod nas, ne znam, punjena pljeskavica. Okej, sviđa si poređenje? Bečka, Karađorđeva, to su kod njih krabe u Marylandu i pritom sam proces jedenja krabi je dosta specifičan i nije za nekoga ko je jako gladan i hoće tog trenutka da jede. Aha, okej, da. Mislim, kao morska hrana, riba ili nešto što moraš da čistiš, tako i ovo, znači nije nešto što možeš... Možeš trud, ti dobiješ čekić, drveni čekić, ti kidaš one delove krabe, ti njih razbijaš, to prska na sve strane, ti se isprljaš radi ovako parčića malog mesa krabe. Proces je zabavan više nego samo jelo, da ćeš ti sad nešto preterano da se najedeš, ali je isto baš zanimljivo iskustvo. Baš preporučujem svima koji budu u prilici da probaju, ja sam se super provela taj dan, baš je bilo zanimljivo. Da li sam još nešto specifično probala? Pa Philly cheesesteak je, na primjer, meni jedno od omiljenih jela u Americi, a kod nas ne vidim, sad ga ima, po ovim novim restorančićima, fast foodovima koji imaju taj neki koncept američke hrane, može da se javi, ali ja sam to prvi put probala u Americi i jako mi se dopalo. Da, generalno Maryland, blizu je Philadelphia, gledam koliko je blizu, originalno, verovatno je baš blizu. Nisi ono probala na zapadnoj obali. Okej, reci mi sad opet iz ove perspektive, kad sve sumiraš, utiske, koliko je Brooklyn trebalo uticati na tvoj život sada koji živiš? Odlično pitanje, gospodine. Ne mogu, sad ću baš da se potrudim da opišem rečima promenu koju sam ja u sebi videla nakon programa. I opet provlačim veliki plus i ime ove agencije Experience, po mom mišljenju, ono što nas čini ljudima koji jesmo i jesu neka iskustva koja proživljavamo, a ja stvarno ne znam da li je trenutno u mojoj glavi nešto veće iskustvo od ovog programa. Mislim da smo i pričali prošli put kad smo odgovarali na prvi deo pitanja, kad sam znala da ću se vratiti na program posle prvog puta, odmah. To je kada ti vidiš šta ti sve proživljavaš tamo. U godinama kada se ide na program, kada ste studenti u Srbiji, još uvek je kod nas sistem takav da ste u neku ruku možda i ograđeni od neke odgovornosti. Pogotovo, na primjer, ako živite u Novom Sadu i studirate u Novom Sadu. Na primjer, dalje živite možda u svojoj kući, niste daleko od roditelja, imate tu neku zaštitu, neku ruku. Mislim da program daje studentima taman tu dozu odgovornosti koju stvarno treba da imaju u sebi u tim godinama, a činjenica da ste u tome, neću reći nužno sami, vi imate podršku i agencije i prijatelja i old friendsa tamo kada odete, nebitno, ali činjenica da treba da donesete određene odluke sami, određene poteze da napravite sami, da toliko radite, da se trudite, da ulažete, da dajete sebe u nešto i vidite lepe rezultate toga, mislim da sve to kad se spoji, promeni čoveka, kompletno.
Tako da, kad sam prvi put završila tu prvu godinu na programu, kad sam se vratila kući, ja sam se, mislim, sutradan već prijavila ponovo. Jer ja ne vidim zašto neko ne bi želeo još toliko da poraste, i još toliko da poraste. Ja sebe ne mogu da gledam isto pre i posle programa. Mislim da je nešto što je mene obeležilo i formiralo kao osobu u tim godinama studija, bez premca bio Work and Travel program. Apsolutno. Tako da, vidjet ćete svi vi koji odete, pa kada se vratite, sebe pre i sebe posle programa. Ja mislim da je nemerljivo, stvarno. Da, ne može da se slika kao gubljenje telesne težine ili nešto kao pre i posle, ne vidi se toliko fizički, ali je stvarno nešto na čega smo mi najponosniji u agenciji kada vidimo studente koji pre programa su dosta sramežljivi, dosta imaju problem s komunikacijom i kada se vrate koliko se otvore i koliko im to verovatno kasnije znači i dalje u životu. Ok, to je bilo to. Viko, hvala ti još jednom za prelet razgovor. Hvala na pozivu. Hvala ti za sve mudrosti koje si prenela studentima. Canet Party Breakers, Wendy, se od muke, Vika je novi životni guru. Hvala vama što ste gledali, verovatno ćemo na svakih 7 dana izbacivati ovakve podcaste, pričat ćemo sa još zanimljivih studenta koji su svašta nešto proživjeli, tako da stay tuned. Idite na program. Ćao ljudi. Ćao.